U Kanjiži je sve spremno za otvaranje ovogodišnje vašarske sezone. Prvi stočni robni vašar u Kotvorina u organizaciji mesne zajednice Kanjiža i javnog preduzeća Komunalac održat će se u nedelju 22. aprila na Kanjiškom vašarištu. Organizatori očekuju veliki broj prodavaca, kupce i posetioce koji će moći od jutra da uživaju u raznovrsnom bogatom programu. Imajući u vidu da smo prošle godine imali stvarno po našem mišljenju tri lepe manifestacije i ove godine smo se potrudili da napravimo jedan program koji će povući Kanjižane u nedelju dole na vašarišta i da se opet još jednom zajedno družimo. Od programa izbojio bih muzički program, bit će nam gost Arpa Cerda, poznati muzičar, vokalista koji je već poznat naročito u krugu omladine, ali ja mislim da i za sve ostale generacije, i on će imati jedan dvojpočasovni koncert dole na vašarištu. Imaćemo i takmičenje u jedenju, u konzumaciji viršle, zahvaljujući našem cenjenoj firmi Tisakopu iz Kanjiže, i nadam se da ćemo imati dovoljno prijavljenih da se okušaju svi koji su voljni za to, a svakako vredi da se takmiče, jer za prva tri takmičara Tisakop je obezbedio tri velike korpe sa proizvodima Hungarikuma, znači za vrhunskim proizvodima iz Mađarske. Hvala im na tome i ovom prilikom. Imaćemo izložbu i prodaju poljoprivrednih mašina i priključnih mašina zahvaljujući Agrotehu iz Oroma. Svakako vredi, naročito poljoprivrednicima, čak i maloj deci da vidite ogromne mašine, novitete, i naravno koga interesuje na licu mesta mogu i da razgovaraju i sa stručnom službom izlagača. Pošto je 22. april dan zemlje, organizovali smo prikupljanje elektronskih otpada, znači sve starodije što su kod nas, a tvrdim da svi mi imamo to kod kuće, stare televizore, stare kompjutere, telefone, pa čak i one kuvalice za vodu i tako dalje. Znači sve što je elektronika ne treba nam, možete doneti, ispod ulaza će biti postavljen jedan kontejner zahvaljujući Simetalu iz Kanjiže, i prikupljeni novac, da tako kažemo, koji bi se platio, ponudit ćemo i ovaj put štićenicima barke. Osim toga što ćemo činiti dobro delo, svako ko donese nešto od kuće od tih svog otpada dobit će jedan bon za piće, zahvaljujući ponudi Gastro Balkana, koji tamo možemo naravno opet uz prijateljsku i dobru muziku da popijemo. Naravno, kao i uvek, i sad smo mislili na decu, pripremili smo im stvarno lep program, imaće napravljenu jednu stazu sa preprekama, vožnju sa malim motorima, skakanje u džaku u 11 sati, i kao i uvek najuspešnijima sledi nagrada. Osim toga, bit će normalno i ringlišpila, tobogana, trambulina, i eto, stiže nam ipak polako leto, sladoled ne može izostati. Merenje krvnog pritiska i šećera u krvi, to već ne moram ni da kažem, naravno Crveni krst ovaj put bit će prisutan, naročito za starije generacije, opet ćemo ih rado vidjeti. I zahvaljujući Flora Marketu imat ćemo savjetovanje, besplatno savjetovanje i presađivanje sobnih biljaka, naravno uz stručnost cvećare Flora Market, a mesna zajednica će obezbediti, znači, gratis potrebnu količinu odgovarajuće zemlje za to. Bez ovčeg paprikaša, bez pečenog jagnjeta i praseta, naravno, i sad nećemo moći, a to će nam obezbediti kao uvek Gastro Balkan i naše Texas gastronomske firme. Ja još jednom bih voleo da pozovem sve naše drage građane, omladinu, decu, babe, dede, roditelje,
izgleda će imati lepo vreme u nedelju, da nas jednostavno posete, da dođu, da se družimo i da provedemo još jedan lep dan zajedno svi na Vašarištu u Kanjiži 22. aprila ove godine. Hvala lepo.